Policija lezal! Policija! Policija ruke gore! Otvori! Otvori vrata! Otvori vrata! Ruke gore! Znači nam! Lez dole! Ruke na leđa! Vezuj. Što si mi radio? Polako. Pregled. Imaš nešto kod sebe? Nemam ništa kod sebe. Okej, dobro, pitam. Ajmo, na bok kreni se. Stavi nogu jednu, ajmo. Idemo zajedno, ustajemo. 3, 4, sad, ajmo. Glavo dole. Idemo sve šod. Hoće mi auto preuzeti. Mi ćemo, ne skiraj se, ajde. Sve je tu, glava dole.